Devojčica stara 6 meseci stradala je juče ujutru u požaru u porodičnoj kući u selu Đurinci, kod Sopota. Beba je bila sama u sobi u trenutku požara, dok su se u drugoj prostoriji nalazili roditelji i dve devojčice, sestre koje su takođe male. Kada su primetili dim u toj sobi, već je bilo kasno. Majka je zadobila opekotine po rukama, herojski je izvukla dvoje dece, ali bebicu nije uspela. Požar je izbio oko 10 časova i 20 minuta. Telo bebe pronašli su vatrogasci u sobi u kojoj je izbila buktinja i prevezeno je na Institut za sudsku medicinu, a u ovom slučaju obavešteno je tužilaštvo i Centar za socijalni rad. Kako je majka bebe ispričala, najpre se zapalilo ćebenci u kojoj je bilo umotana beba, a majka je izgubila svest pokušavajući da je izvuče. Majka bebe ima opekotine po licu i rukama koje je zadobila u pokušajima da spasi decu, od koje je jedna nažalost preminula. Otac bebe bio je u susednoj sobi, majka Danijela nije stigla da ga pozove u pomoć. Njena svekrva Biljana kaže da je Danijela heroj, jer je bez razmišljenja odmah krenula da spasava decu. Vatrogasci su brzo stigli i spriječili da nam požar proguta obe kuće u dvorištu, ali nam je bez naše Darije sve sada kasno, dodala je očajna baka.